Da, ovo je Petar Novac, nam Igor Novaković, predsjednik gradskog odbora SPS-a. Pre neki dan je bila neka vrsta proslave i okupljanja povodom 33 godine partije, o tome ćemo kasnije. Ja često sedim u kafiću koju ste vi izdali, koji je blizu, i primećujem, moram da kažem, neobičnu aktivnost među u SPS-u, ulaženje, izlaženje. Radi se nešto? Šta radite tu? Da, radi se. Pre svega bih u ime moje porodice, u ime mog oca, da vam se zahvalim. Bi se bio i ljut, jer je on pričao da Novakovići ne plaču, nego se bore. Ali... Ne znam, osjećao sam potrebu. Hoću da vam uzvratim kompliment. Moj otac je pričao da ste vi najbolji novinar pisane reči kog je ikada čitao. I to se ja sećam kao još srednjoškolac. I terao me da čitam vaše članke u Politici. I nekako uz jedan vaš članak se u meni probudilo, da kažem, jedan patriotski duh. To je jedan članak, možda nisam siguran, mislim da je iz 87. godine. Mislim da ste ga potpisali vi i, čini mi se, Bulatović, novinar. To je bilo ono čuveno buđenje naroda. I evo, zahvalan sam vam na tome što ste se setili mog oca. Znam da ste bili veliki prijatelji, toliko veliki da me pustio jedne godine da budem vaš gost dok ste bili dopisni politike, da budem vaš gost tamo, pošto retke su osobe u koje on imao toliko poverenja da život svog sina... Da, ste još mladi, tinejdžer. Da, bio sam tinejdžer, da. Ali, kažemo, život ide dalje. Da. Dakle, aktivni ste. Pa da, prekiče smo... Znači, putujete, idete... Da. Šta se događa? Pa prekiče smo mi proslavili 33 godine Socijalističke partije Srbije i gradskog odbora u Nišu. Znači, na prekjučerašnji dan je osnovan gradski odbor u Nišu, odnosno tada opštinski odbor, zato što Niš još uvijek nije bio grad. Na kraju mandata je Niš dobio status grada zahvaljujući inicijative odavde niških socijalista. I dan danas je on zadržao taj status. Hajde da se nadovežem odmah da mi sad imamo inicijativu da Niš bude prestonica, da dobije status prestonice. Ne zato što je sad Niš toliko... Nije to pretencijozno. Hoću da kažem, ako je mogo da bude ratna prestonica, mogo bi da bude i mirovna prestonica. Iz toga implicira, odnosno proističe mnogo stvari. Takvih primjera imamo, da glavni grad ne mora da bude i prestonica. U Crnoj Gori Podgorica je glavni grad, a Cetinje je prestonica. Implicira, recimo, da neko ministarstvo bude ovde. Da iz budžeta nam se republičkog dodele neka sredstva. Bilo zanimljivo, pripočujem te. Da nam se iz budžeta dodele neka sredstva kao prestonom gradu. Jer ako Novi Sad ima dvostruko finansiranje iz pokrajine, iz budžeta Republike Srbije, odnosno trostruko, i iz budžeta grada, i nije čudo što je budžet Novog Sada toliki koliki jeste, i mi zaslužujemo kao nekad drugi grad, a 1991. godine smo imali isti broj stanovnika kao Novi Sad, a sada Novi Sad, nažalost, ima na njihovu sreću, na našu žalost, 80.000 stanovnika manje, odnosno više nego Niš. Više. To je sigurno pitanje i odnosa Republike prema Novom Sadu, ali i odnosa Republike prema Nišu. Tako da, ja mislim, pošto je Niš bio ratna prestonica... Ima neke simbolike u tome. Pa kako da nema simbolike? Da, da, da. Hajde da bude i mirovna. A pravno je moguće.
Naravno da je moguće. Hajde da bude i mirovna prestonica, da mi dobijemo nešto i u miru, a ne da budemo potrebni državi samo kada je ratno stanje. Mi praktično, pošto nisu izbori raspisani, mi nismo u kampanji. Ali od kad sam ja postao predsjednik gradskog odbora, ja politiku doživljavam kao tri stvari. Šta vas drži unutra? Rad, rad i rad. I ja moje saradnike u Socijalističkoj partiji Srbije u Nišu teram da rade. I verujem da rad uvek stvori rezultat. Naročito zato što mi praktično u strukturi Socijalističke partije Srbije imamo politički pismene ljude, znači koji su prošli političku školu Socijalističke partije Srbije i koje ne treba učiti politici. Ja znam da je za mnogi političare, ne samo u Nišu, nego u Srbiji, politika kao atmosfera. Ona je nevidljiva, zagonetna, neka tajanstvena. Ali svi znaju da je važna. Da, da. To je kao ono, znate, nekad kiša pada, nekad ne, a niko ne zna zašto. A politika je u stvari jedna nauka i mi smo to u političkoj školi Socijalističke partije Srbije naučili. Da praktično se ozbiljno odnosimo prema politici. A ovo što danas vidim u nekim političkim organizacijama, smatram da oni misle da je politika knjiga na kojoj, recimo, čiji je naslov, recimo, pokvarenjaštvo ili nepotrebno skupljenje informacije itd. Politika je jedna ozbiljna nauka i mi pokušavamo da se ozbiljno bavimo njome. I ima u Socijalističkoj partiji Srbije toliko političkih pismenih ljudi da praktično mi nemamo problem sa političkom pismenošću, ali nam nedostaje rad i mi smo uveli sada jedan, da kažem, jednu radnu atmosferu, uveli smo radnu etiku. To ja vidim iz distrikta. I mi smo svakog dana na terenu, obilazimo vikendom. Dobro, postoji vjerojatnoća da izbori budu krajem godine. Pa ne, mi parlamentarni izbori verovatno će biti, možda će biti, možda neće. Mi, inače, da vas ne lažem. Da vas ne lažem. Onog dana kad se završe izbori i kada se pročite rezultati, odnosno kada se formira vlada ili kada se formira gradska vlast, već tog dana počinju pripreme za sljedeće izbore. I ja smatram da u ovakvim zemljama u tranziciji izbori treba da se održavaju što češće. Znači, možda se čak svake godine. I mi smo spremni uvek za izbore. Mi smo po onoj Titovoj paroli, spremamo se, živimo kada će 100 godina biti mir, a spremamo se kada će sutra biti izbori. Živimo kada nikad neće biti izbori, spremamo se kada će biti sutra. Ne, mi mora da unesemo ozbiljnost u ovaj izborni proces. Naravno, ima mnogo stvari tu koje treba popraviti. A umeđu vremenu se sve promenilo. Srbija se promenila, politika se promenila, Socijalistička partija se promenila, svet se promenio. I evo, prekiče baš gledam, mi moramo, ja i vi, mi smo sigurno istomišljenici. Jer ako ste vi bili urednik unutrašnje politike u politici u ono vreme, vi gajite iste ideje kao i ja. A to su ideje Socijalističke partije Srbije. Dobro, čovjek može da ih promeni, ali ajde. Sloboda. Jesi vi zalažete za slobodu? Da, da, da. Za jednakost. Apsolutno. Za socijalnu pravdu. Apsolutno. Ma vi ste moj glasač. Ja lično, kao siromašni novinar. Vi ste moj glasač. Ja sam gledao prvi sastav gradskog odbora, odnosno opštinskog odbora u Nišu, Timošenko Milosavljević. Prekviče sam gledao. To je naš odličan drug, nažalost, otišao je sa ovog sveta, novinar, satiričar, sjajan lik. Da. Predsjednik Komisije za informisanje i propagandu Zoze Marjanović.
isto poznati novinar Niški, pozdravljamo Zozu. To nisam znao, to valjda sam u Beogradu, pa ne znam. Bili ste u Beogradu, pa ne znam. Je li, to je sad za mene baš jedno iznenađenje. Da, zato ja pozivam non stop ljude da se vrate matici. Jer oni su u jednom trenutku poverovali u obećanja liberala, neoliberala, desnice, umerene desnice i tako dalje, centra. Svakakvih desnici ima, vidim. Centra i tako dalje, da će biti bolje. A ja ih ovog trenutka pozivam da se vrate matici. A matica je jedna, to ona je Socijalistička partija Srbije. I mi nismo proslavili 33 godine juče. Mi smo juče proslavili 120 godina. Jer mi praktično baštinimo Socijaldemokratsku partiju Dimitrija Tucovića, pa zatim Komunističku partiju, pa smo nas sledbenici, kao Socijalistička partija Srbije, mi smo sledbenici i Komunističke partije Jugoslavije, odnosno Srbije. Tako da mi postojimo 120 godina. Još malo pa kao hrišćanstvo. Da. A ja sam se šalio juče, pošto je Isus umro u 33. godini. 33. da. I te godine i vaskrso. Yes. Mislim da je došao trenutak i za Vaskrs. A zato meni 33 bilo čudno juče, jer ja dosta proučavam ovaj hrišćanstvo. Gledaj, 33 odnose, pa da u stvari. Pa znate kako je, postoje velika sličnost između hrišćanstva i ideja za koje se mi zalažemo. Pa znate šta, te ideje su Isusove. To su univerzalne ideje. One nikad ne mogu da budu iskorenjene iz ovog naroda. To su ideje za sirotinju. To su ideje za srednju klasu. Yes. To nisu ideje bogatih, nisu ideje oligarha, nisu ideje tajkuna. I mogu da vam kažem da... Čak je vrlo jednostavno. I jednostavne su ideje. Yes. I mi, ja smatram da smo mi jedina partija sa ideologijom. Naravno, reći će vam, nema više podele na levicu, na desnicu. Ko kaže da nema? Pa ne, mnogi ljudi pričaju. Naročito one stranke koje nemaju ideologiju. A da vam Zapad uporno pokušava da razbije taj, levi front. On pokušava da ga razbije na način što, recimo, uvodi zelene. Da. Pa onda, ne znam, neke feminističke pokrete, pa ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ali, ako primećujete... Ali moramo da znamo da je levica nešto drugo od ekstremne, radikalne. Tako je, ali zeleni ne bi trebali da budu ekstremna levica, tako? Ne bi trebali. Oni treba da mirišu cveće, da sade drveće, da sade travu, da se brinu o ekologiji. Ali pogledajte vi sad u Nemačkoj. Nemački zeleni su praktično najmilitantniji. Oni su za rat sa Rusijom. Oni postiču rat između Ukrajine i Rusije. Pri tome odmah da se zna, ja nisam ni anglofil, nisam ni rusofil, nisam ni frankofil. To ja lično znam, znajući vas. Ja sam srbofil i prilično me, s druge strane, evo juče sam gledao Putina. Na kraju kraja vi ste miran čovjek. Ja sam miran čovjek. Ja vas nikad nisam video u nekom, ne znam, možda vaši službenici jedino. Pa dobro, po neki put sam nervozan, samo to službenici znaju. Ali u principu, hoću da vam kažem da je taj pokušaj da se razbije taj front levi snaga, to je pokušaj koji ide sa zapada, da se razvodni levica, da se ubije socijaldemokratija u Evropi i da se praktično ideje neoliberalizma sprovedu svuda. Kad im odgovara? Kad im ne odgovara, onda je drugačije. Hoću samo... Danas sam prisustvovao i juče na dva vrlo bitna događaja koje su dogodile u Nišu. I danas sam ceo dan razmišljao o tome. Juče je sproveden UR Data projekat gde je ekonomski fakultet nosilac projekta ekonomski u Nišu. Dobro. A menadžer projekta je profesorka Jelena Stanković. Stanković. I ona je, to je već drugi Horizon projekat Evropske unije koje ona dobija. I to je nekoliko već miliona eura. E, to sam htio da pitam, ima li to nešto opipljivo? To je već nekoliko miliona eura za ekonomski fakultet u Nišu. Želo bi da je pohvalim i nju i ekonomski fakultet.
zato što je to... I danas sam bio... Je li ono vaš plan? Ne, nije. Ali? Ja ne želim da... Ne, sviđa mi se to, ne mora da bude. Ali je hvalite. Hoću da hvalim sve ono što je kvalitetno u ovom gradu. Hoću da vam kažem da danas je 63 godine ekonomskog fakulteta u Nišu. I danas je održana i naučna konferencija na tu temu. I prisustao sam ovom uvodnom delu naučne konferencije i pričala je predsjednica Srpskog udruženja ekonomista. I juče i danas sam praktično, i pričao sam juče sa Pavlom Petrovićem koji je predsjednik Fiskalnog savjeta i došao sam do zaključka da sam za neke stvari koje sam prezentovao i ovdje kod vas i koje inače prezentujemo kao program Socijalističke partije Srbije, za te neke stvari sam apsolutno u pravu i sad sam siguran da su one apsolutno moguće i da su potrebne i da bez njih Niš ne može da učini nijedan korak napred. Pa dobro, ja se nadam da cijela vaša ideja realno u ovom trenutku što se tiče parlamentarizma i dalje naginje nekoj koaliciji, ne znam s kim. Ne, pa što se tiče toga, ako mislite na grad... Na parlamentarno, mislim na... Gledajte, neka niko ovo ne shvati kao kritiku, ja pokušavam... Zato i kažem. Da, ja pokušavam da, odnosno mi u Socijalističkoj partiji Srbije pokušavamo da dajemo predloge, inicijative koje mogu da nas... gdje mogu da nas poslušaju, a i ne moraju. Jer ovog trenutka mi ne odlučujemo praktično o vođenju izvršne politike. Ali dajemo ideje koje su praktično, mi smatramo da su one dobre za dalji ubrzani razvoj grada Niša. I danas sam slušao u predsjednicu Udruženja ekonomista Srbije i ona je navela nekoliko aspekata za praktično održivi i ubrzani razvoj. Prva tačka koju je navela je informacijalna komunikacijna tehnologija, razvoj informacijalna komunikacijnih tehnologija. I tu se pre svega misli na infrastrukturu informacijalna komunikacijonu, znači na optiku. Evo da se vratim na TATU. Nitex je 95. godine imao optiku u celoj fabrici. Provučene optičke kablove kroz celu fabriku, imao je integralni informacijalni sistem. Ozbiljno? Da. 95. godine to bilo završeno. A sad je 2023. A sad je 2023. Mi još uvijek nemamo optiku u skoro više od pola grada. Nitex je 95. godine imao optiku u celoj fabrici. Svaka mašina je bila povezana na mrežu. Postoje integralni informacijalni sistem koji je obaveštavao menadžment. To su praktično sistemi za podršku u odlučivanju, koji je obaveštavao menadžment koliko je koja mašina proizvela čega, koliko je toga škart, koliko je od toga obojeno, ispredeno, ispleteno, konfekcionirano, magazinsko poslovanje, finansijsko poslovanje, koliko možemo da očekujemo prihode, koliko robe je gotove za isporuku, koliko robe se isporučuje itd. U svakom trenutku smo imali informacije koje su od Nitexa, koje je tekstilna fabrika, a tekstil je poznat kao sirotinska majka, kao niskoakumulativna grana. Još s početka kapitalizma. Doveli Nitex do toga da 98. Deloitte & Touche proglasi Nitex za visokoakumulativnu granu, za visokoakumulativnu fabriku i Nitex je praktično jedina tekstilna fabrika u svetu koja je 90. godina bila proglašena za visokoakumulativnu fabriku. I zato se ponosim mojim ocem koji je bio veliki vizionar. Da prevedemo ljudima za visok profit. Da, visoka akumulacija znači da se stvara visok profit i za razliku od ostalih, recimo, tekstilnih fabrika u svetu. I za ulaganje u budućnosti. Gde se u Kini praktično zarađivalo toliko da su radnici radili za šaku pirinča ceo dan. Koliko može da zagrabe iz džaka pirinča jednom šakom, to mu je dnevnica. Mi smo investirali, investicioni ciklus u Nitexu je od 1996. do 2000. godine bio 250 miliona evra.
od sobstvenih sredstava i sobstvenih sredstava, što je praktično sada mnogo i za državu Srbiju, a ne za jednu... To zvuči naučno-fantastično, ali jeste bilo. Zvuči kao naučno-fantastika, ali to je živa istina i to možete da proverite gde god želite. Samo bih dodao koliko su sankcije bile bitne za Nemce. Mi smo tu rotorsku predionicu koju smo kupili 96. i u kojoj smo uložili 250 miliona evra, a jest maraka tadašnjih, kupili od fabrike koja se zove Štol, koja je proizvodila rakete V1 i V2 za vreme Drugog svjetskog rata. Za Hitlera su radili. Prekršili su sankcije za 250 miliona maraka, prodali su nam predionicu i mi smo tu predionicu instalirali za vreme sankcija, obučili kadrove u Nemačkoj za vreme sankcija i sveli broj radnika sa 400, koliko je radilo u staroj predionici, na 11 koliko je radilo u novoj predionici, odnosno povećali produktivnost. Zato je i akumulacija, odnosno zarada, rasla. Ali smo imali jedan aktivan socijalni program, sa druge strane. Otac je bio pravi socijalista. On je ponudio jedan aktivan socijalni program za radnike koji su želeli da napuste posao, da odu iz Diteksa, da započnu svoj sobstveni biznis. Davan je ogroman novac, davani su, da kažem, davane su stimulacije, davane su stanovi. A jeste li ti bio preteča neka... Mi smo podelili 400... I tih otpremnina koje tad se nisu zvale otpremnine, ali je to bio lepo. Ali da li je ova vaše razmišljenje, i meni je drago da prvo to slušam, pošto dosta od toga znam i dosta toga mi je milo, jer je Niteks je bio institucija, Niteks je bio i simbol Niša kao elektronska i Niteks i mašinska. Da li to znači da je SPS i dalje okrenut privredi i ekonomiji? Kako ne. Znači, druga stvar... Da ne bude samo ideologija. Evo, kad smo već kod informacijne komunikacijne tehnologije, mi prolazimo kroz novu industrijsku revoluciju. Ne znam koliko su ljudi svesni toga. Evo, ne znam koliko ste vi svesni toga da će ovaj mobilni telefon koji vi držite ispred sebe da vam nađe idealnog partnera pre nego što ćete to vi da uradite. A znači da vam objasnim kako. Na prednjoj strani telefona se nalazi kamera. Vi koristite Google-ov algoritam kad googlate nešto. Često googlate. Ne baš, ali... Ali tražite. Da, da, da. Pretražujete. Vi znate šta ste danas googlali? Šta ste danas pretraživali? Ne sjećate se. A danas sam se pretraživao. Da. Pretraživao sam da li ste predsjednik okružnog ili... Gradskog. A znate šta ste juče pretraživali? Pa, pretraživao sam neke detalje o Michelangelo. A znate šta ste pred 10 godina pretraživali? Nemam pojma. Ali Google algoritam pamti šta ste pretraživali od kada koristite mobilni telefon. E sada, to je najskuplja stvar na svetu, Google-ov algoritam je najskuplja stvar na svetu, jer pamti sve što ste pretraživali. Sad ću da vam kažem o čemu je što se. Napred imate kameru i vi pretražujete i gledate u telefon i sada sviđa vam se neka vest. Kamera za prepoznavanje lica, to se na elektronici uči kao predmet prepoznavanje uzoraka, ona tačno zna da li je vama drago to što vidite, da li ste se osmehnuli, da li se na silu smijete, različita grupa mišića radi kad se smijete na silu i kada se smijete prirodno, da li ste tužni kada pročitate nešto. I on to pamti. I vi kad pogledate recimo neku ženu, recimo plavuša, pa onda pogledate posle toga neku crnku. Da, kad sam bio mlađi u redu. Ali postoji jedan predmet koji se zove teorija uzoraka. I on sada gleda na koje ste se žene vi osmehnuli. Da li je ona plava, da li je vitka, da li je visoka, da li je krupnija, da li je ovo. Zato meni nude za prijateljice sve neke tipove. Da. I on, ako još imate senzor, kao što ja imam ovaj digitalni sat. Preverite malo na srpski. Moj senzor meri EKG. I ako ja pogledam nešto što me uznemiri, ovdje se pojača EKG. Google algoritam kaže, aha, ovdje mu se pojačao. Aha, i frekvenciju meri srca i to, jel? Kaže, pojačao mu se kako je, uznemirio se. I to je način
da iz jedne ogromne baze podataka koje se nalazi na Google-ovim hard diskovima, a na osnovu onog što ste vi pregledali, on pronađe uzorak koji je praktično, koga vi niste ni svesni. To možda bude fantastično korisno. Ali to je veštačka inteligencija. O tome vam pričam. I sada, šta je bitno? Vi imate, recimo, u opštini imate po jedinstvenim matičnim brojem izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz matične knjige venčanih i tako dalje. Još nema umrlih. I tamo u opštini postoji određena baza podataka gde se vi vodite i tako dalje. Zna se ko su vam roditelji, zna se ko vam je sestra i tako dalje. To je jedna baza podataka u opštini. Druga baza podataka vam se vodi u, recimo, poreskoj administraciji. Dugujete za porezne, dugujete koliko dugujete. Treća baza podataka vam se vodi u katastru. Imate od imovine stan, vamo, nam. Četvrta baza podataka vam se vodi u banci. Imate na deviznom računu toliko, na dinarskom računu. Te baze podataka, kada se ujedine dve, tri i više, u jednu, da kažem, kada se omogući pristup svim podacima iz te baze podataka, to se zove blockchain. To je jedna reč koja je vrlo bitna da građani znaju, jer je blockchain nešto što trenutno menja svet. I zašto ga menja? Vi googlate ovde i odete u banku da uzmete kredit. I da postoji takav blockchain. Za sada ne postoji, ali postojeći. Razumijem vas. I taj blockchain kaže, dobro, ima imovinu, daćemo mu kredit, plaća uredno porez, dobro. Ali nemoj mene da gledate, jer ja ništa od toga nemam. Ne, ja pričam o prosječnom građanu. Pričam o prosječnom građanu. O prosječnom građanu, a ne o budaku. U Nišu je, tu i tu živi, prijavljen je na adresi svog stana i tako dalje. A da vidimo šta je Google. Google kazino ne može kredit. Zašto vam pričam ovo? Zato što na tržištu rada u sljedećih 10 godina izgubit će se mnoga zanimanja. Zahvaljujući veštačkoj inteligenciji, zahvaljujući razvoju informacijne i komunikacijnih tehnologija. Šta ćemo onda? Zašto bi postojao bankarski službenik kada će jedan blockchain, jedan software da odmah proveri da li ćete vi da dobijete kredit ili ne. I to u sekundi. I bez pečata, bez potpisa, bez odobrenja nekih tamo nadzornih i upravnih odbora banaka. To može biti katastrofa. A to se već događa u svetu. To se već događa u svetu. Pa onda, evo, u saobraćaju šta se događa. To je drugi aspekt o kome smo danas pričali. Dolazi do praktično automatizacije i autonomije. Vi znate da u Kaliforniji praktično je dozvoljeno da autonomija vožnje automobila. Znači da automobil može da ide bez vozača. Već nekoliko godina. Da li znate da u Kini kamioni već dugi niz godina voze rute bez vozača? To znači da će u sljedećih 10-20 godina, pošto mi toliko kasnimo, otprilike za razvijenim zemljama, da nestane zanimanje vozač. Kola će ići autonomno. Evo sad ja sam probao Teslu od Zagreba do Prokuplja. Okačio sam dve boce, pošto Tesla osjeća kad držite ruke na volanu. Čekajte, vi sad meni govorite nešto što me... I Tesla me je dovezo od Zagreba do Prokuplja. Bez vašeg nekog direktnog učešća? Bez mog ikakvog učešća. I tačno me parkirao ispred hotela gde sam trebao da prespavam. Znači, da bi se tako nešto dešavalo... Da bismo svesni ogromnih promjena koje se dešavaju. Pa mi nismo svesni, ali građani nisu svesni, ali političari mora da budu svesni. Zato je politika ozbiljna nauka, zato je ekonomija ozbiljna nauka. Ona nije nauka koja
koji neki političari doživljavaju, da kažem, vrlo površno. Ekonomija je ozbiljna nauka. Ona se ozbiljno bavi problemima društva i ekonomskim problemima. I predviđanjima, verovatno. Naravno, i ona je, ekonomija ima i jedan futuristički deo, može da meri i da predviđa nešto što će se dešavati. I ono što, oko čega se sada ovog trenutka slažu i Bill Gates, i Elon Musk, i Ferrari, i vodeći svetski ekonomisti, da će u sljedećih 10 godina jedina dva sigurna zanimanja na tržištu rada biti programer i filozof. Znači, sva ostala zanimanja su nesigurna. Evo da okrenemo, danas smo pričali o zdravstvu. Vi već imate veštačko srce. Francuska firma jedna koja proizvodi veštačko srce, što danas reče ova predsjednica, vrlo uskoro može da se nađe u Lidlu veštačko srce, da se kupi na rafu i da se ode na kliniku za kardiohirurgiju i da ga ugradi robot. Jer roboti će sigurno preciznije da izvrše hirušku operaciju nego što to može ljudska ruka. I naročito pored ovakvog obrazovanja koje mi sada trenutno negujemo. Onda, da se vratim na saobraćaj, da bi došlo do automatizacije i do autonomije, potrebna nam je određena saobraćajna infrastruktura. I zato se mi zalažemo da se ta saobraćajna, komunalna infrastruktura, informacijona infrastruktura, da se što pre izgrade da bi mogli da uhvatimo korak sa razvijenim svetom. Dalje, što se tiče energetike, ceo svet prelazi na obnovljive izvore energije. To još uvijek nisu, da kažem, izvori energije koji su stabilni, ali Evropa kaže da od 2030. godine 40% njihove snage proizvedene bit će iz obnovljivih izvora energije. Dobro, oni su najavljivi 2013. da će biti 10%, da će preći na 10%, pa je onda češki visokonaponski sistem pao, pa su ponovo upalili nuklearne elektrane. Ali ide se ka praktično obnovljivim izvorima energije, ka vetroparkovima, ka solarnim elektranama, ka ovim ostalim obnovljivim izvorima energije. I ono što je, da kažem, vrlo bitno, a danas sam to primetio, ovaj proces globalizacije koji je započeo 90. godina, 80. i 90. godina, je prerastao u proces deglobalizacije. I vidite da se odvijaju, da kažem, sukobi baš iz tog razloga. Za mene je proces globalizacije završen u ovog trenutka kad je Trump stavio carine na uvoz kineskog čelika. Znači, tu je liberalna Amerika pala. Ona je pala i pre toga na krizu 2008. godine kada je država finansirala propale banke, fondove itd. Evropa nakon Brexita, evo Britanija vodi bitku sa Evropskom unijom oko carina i poreza koje će da praktično se odnose na Veliku Britaniju kada bude izvozila, odnosno uvozila iz Evropske unije. Taj koncept globalizacije je počeo da biva proces deglobalizacije. Ja moram da vam kažem jednu stvar. Amerikanci koji su propagirali proces globalizacije su upali jednu zamku sa Kinom, sa Indijom i ostalim zemljama gdje su transferisali tehnologiju kao i Evropska unija. Međutim, Kinezi su učili, inovirali, ulagali obrazovanje i napravili su jeftinije i bolje proizvode nego što to sada mogu da urade i Evropa i Amerika. Ali ja ne znam da znate ko se nalazi na novčanici od 10 dolara američkih. Nalazi se Alexander Hamilton, ministar financija nekadašnji u nekoj od vlada Sjedinjenih Američkih Država.
Mislim da se Washington nalazi na dolaru, Franklin se nalazi na 5 dolara, a na 10 dolara Aleksandar Hamilton. A taj Aleksandar Hamilton niko ne zna, niko nije čuo za njega. A kako se on našao na novčanici od 10 dolara? Amerika je bila stočarska zemlja. Jeste. A Velika Britanija je bila već parna mašina, industrijska revolucija i izvozila u Ameriku puške, parne mašine, strojeve za tkanje itd. A uzimala je primarnu, da kažem, poljoprivrednu proizvodnju. A Aleksandar Hamilton se našao tako na novčanici što je uveo carine od 500% na britansku robu. I kad je uveo carine od 500% na britansku robu, tad je počela se razvija američka industrija. Tad je počela industrializacija u Americi. Vrlo je zanimljivo, nisam očekivao reklame, pa se vraćamo. Dame i gospodo, slušamo priču koju nemamo često prilike da slušamo. I to nije priča, nego ovo. Samo interesuje me ishod, predviđanje ishoda. Sad ću vam reći. Reklame pa se vidimo. Dobroveče, vi ste i dalje u petoj noći. Dobroveče još jednom. Ja se osjećam kao, možda i mnogi od vas, kao u nekoj naučnoj, ali izuzetno kvalitetnoj emisiji, jer ja moram da priznam, mislim, sve ovo o čemu gospodin Novaković govori, a tomu je ostalo mi struka, politika je politika, ali struka je struka, je nešto što me... Zamutili ste me. Jel ima još nešto ili... Kako da nema? Dobro, jel ima izlaza će da bude neko zaposlen kroz 20 godina? Ali nema izlaza sa ovako devastiranim obrazovnim sistemom. Aha. Znači, da bi nešto bilo inovativno, da bi mi mogli da konkurišemo, da bi nešto bilo konkurentno, ono mora da proistekne iz znanja. A znanje proističe iz obrazovanja, iz formalnog obrazovanja. A mi smo nekako uspeli zadnjih 23 godine da devastiramo naš obrazovni sistem. Od osnovnog školstva, srednjeg školstva, pa do visokog obrazovanja. Nažalost, juče sam pričao sa jednim čovjekom koji je veliki biznismen hrvatski i pričao sam sa jednim od najvećih vlasnikom jednog od najvećih revizorskih kuća u Crnoj Gori, da takva situacija ista jeste i u Hrvatskoj i u Crnoj Gori, praktično svuda na Zapadnom Balkanu, da je devastiran sistem državnog obrazovanja i da privatni praktično nisu određeni algoritmi, odnosno nisu određeni kriterijumi za privatno obrazovanje, zadovoljavajući, jer ako vi pogledate Oxford, Massachusetts, Cambridge, to su sve privatni univerziteti, Bocconi, Katolika u Italiji, Harvard. Harvard je inače prva čvrsta zgrada, prva zgrada u Americi od čvrstog materijala. Znači, toliko oni su znali da je obrazovanje toliko bitno da su napravili da Harvard bude od čvrstog materijala. A vojska je u drvenim kasarnama, ali imaju najmodernije oružje. Ali univerziteti su od čvrstog materijala. Zna se da sve potiče odatle. I zato se ja zalažem za mnogo jaču vezu između univerziteta i grada. Pa evo, devastacija... To je odsustvo vezi sa praksom ili ne znam. Ne, devastacija je praktično nastala u jednom trenutku kada je jednim praktično nekontrolisanim otvaranjem privatnih univerziteta, fakulteta, gde ne bih želao da upotrebljavam teške reči, ali ja sam, dok je Branko Ružić bio ministar, njemu rekao da možda je dovoljna samo jedna rečenica u Zakonu o visokom obrazovanju koja bi promenila čitav sistem. A to bi bila rečenica da su ustanove visokog obrazovanja neprofitne organizacije. I nema iznošenja novca, nema stvaranja profita, može da se investira u plate, u opremu, u prostor i tako dalje, ali nema profita. Harvard je neprofitna organizacija. A Harvard ima budžet koji je sigurno 10 puta veći nego budžet Srbije.
A hoću da vam kažem da mi moramo da sredimo naš obrazovni sistem pre svega, da bi iz njega proisteklo znanje, da bi iz znanja proisteklo inovacije, a inovacije su ono što će praktično da poveća naš razvoj nekoliko puta. Ja sam dokazao u svom doktoratu da 1% ulaganja u inovativnost, odnosno u istraživanje i u razvoj, odnosno u obrazovanje, dovodi do 9% povećanja bruto domaćeg proizvoda. Znači, 1% ulaganja više, 9% povećanja BDP-a. I ako sam ja to uspio da dokažem matematički... Što ste učinili inače? Što sam učinio, to znači da to svi već znaju. Da to Kinezi znaju, da to Amerikanci znaju. I zato oni odavde... Čekaj, se mi pravimo blesavi ili ne možemo to da radimo? Ne, oni odavde, oni čekaju ovde da i mi proizvedemo kadar. Koliko košta jedna osnovna škola, besplatno osnovno obrazovanje, besplatno srednje obrazovanje. Pa onda fakultet, budžet, ako ste na budžetu, to je besplatno i visoko obrazovanje. I vi dobijete gotov kadar, što bi oni proizvodili taj kadar kad mogu da ga ovde uzmu i da ga zaposle u Americi. I velike su migracije, praktično. Srbija koja je 1912. bila jedna velika imigracijna zemlja, evo 2023. godine, ne samo Srbija, ceo region je emigracijani. I Bugarska, i Makedonija, i Kosovo, i Crna Gora, i Albanija, i Bosna i Hercegovina. I Hrvatska. Hrvatska, ogromne migracije. I sad juče baš pričam sa ovim kolegom iz Hrvatske i on kaže, čoveče, koja glupost je bila rat između Srbije i Hrvatske za Baniju i Bačku, sad tamo niko ne živi. Jer praktično svi su pobegli, područje je potpuno devastirano. Kao što je mene strah, mi smo dugo kao grad živjeli od, da kažem, od krvarenja drugih prostora. Od krvarenja Toplice, Jablanice, Pčinjskog okruga, Zaječarskog, Pirotskog. A sad kad pogledate demografsku sliku Srbije, vi vidite da tamo više nema nikog. A mi imamo 10.000 stanovnika manje nego na zadnjem popisu. Šta ćemo mi da uradimo da zadržimo ili da povećamo broj stanovnika u Nišu? Kako da privučemo ljude da dođu u Niš, da tu ostanu, da deca ovde ostanu, a da praktično, jer ako oni ostanu, mi možda očekujemo privredni rast. Jer je to direktno ujednačeni bruto domaćeg proizvoda, broj ljudi je jedna od komponenti. Znači, što vam je manji broj ljudi, manje vam je BDP. Baš tako. Ako mi uspemo da ovde dovedemo ljude, a postoji način i da se ti ljudi dovedu, ja to ću pričati u kampanji koji su to načini, ne bih da dajem ideje sada pred kampanju drugima, ali suštinski postoje načini da se ti ljudi dovedu, to je vrlo teško, vrlo teško, ali zahvaljujući modernim tehnologijama i zahvaljujući brzom razvoju... Na kraju je sve povezano sa znanjem. Pa naravno da je sve povezano sa znanjem. Sve povezano i tehnologijama. A pogledajte u doba korone, svi su shvatili da mogu da rade od kuće. Ja sam držao predavanje od kuće. Programeri se više nikad nisu vratili u svoje prostore. Da, da. Oni i dalje rade od kuće. Rade za Ameriku. Može da žive u Nišu, a da rade u Americi i Australiji. U Americi, mislim, to planetarno. Planetarno. Rad kod kuće se odjednom... To je globalni fenomen. Ono što sam teo da istaknem, da ne zaboravim, postoji nešto što ja primećujem. Juče sam čuo jednu izjavu Putina, pa sam čuo izjavu američkog ambasadora. Pa sam juče razgovarao sa ovim Hrvatom, sa Crnogorcima i onda sam juče promišljao kako oni to razvijaju, te, da kažem, vertikalne sukobe, a čuvaju, za ne daj Bože, da se ne desi neki... Odnosno, horizontalne sukobe... Da se ne desi neki... Da se ne desi neki vertikalni. I tako oni, siromašni Ukrajinci, ratuju sa siromašnim Rusima. Siromašni Palestinci ratuju sa siromašnim Jevrejima. Siromašni Srbi sa siromašnim Hrvatima. Siromašni ovi sa siromašnim onima. Ali nigde vi ne vidite pobunu vertikalnog karaktera.
da siromašni ratuju protiv tajkuna, protiv oligarha i tako dalje. E, to je pitanje za novu levicu. To je pitanje i za socijalističku partiju. Kako odbraniti prava siromašnih od prava bogatih? Tu sam se ja iznevirao na prošloj skupštini grada kad sam čuo... Da, sad je sve na ovom nivou. Da, u stvari, jesu ratovi, ali tačno što kažete, horizontalnom nivou. Vi nemate ni jedan vertikalni sukob. Svi bogati... svi bogati ljudi, sve multinacionalne kompanije postiču te sukobe koje su na horizontalnom nivou. A jeste vi čuli da se posveđao Bill Gates sa recimo nekim ruskim oligarhom? Nije u snu. A vidim, Putin kaže, vi Srbi, vi ne znate Srbe, oni su hrabri, oni će odbraniti dostojanstvo. Ma, lepo to. E, ja volim Putina, mislim, zato što je oporavio, poštojen ga, oporavio je Rusiju posle Jelcine. Ja sam tada živio u Rusiji, pa znam koliko je to teško bilo. Ali, slušaj me, druže, nemoj ti nama da pričaš koliko smo mi časni i hrabri. Mi odlično znamo koliko smo časni i hrabri. Nemoj ti da nas guraš u sukob, kao što isto tako američki ambasador i zapadni ambasador i američki i ovi ostali nas guraju u te neke horizontalne sukobe. Mi hoćemo da budemo neutralni. Pustite nas da živimo na miru. Hoćemo da budemo neutralni. Nećemo da budemo... I da radimo o čemu pričamo. I da radimo na svom obrazovanju, na edukaciji, na inovacijama, na održivoj konkurentnosti, da razvijamo saobraćajnu infrastrukturu, da razvijamo... Možete vi taj žar, neću da kažem žar, ali te misli da uvalite vašoj partiji. Ne da uvalite, nego da ih zarazite time. Kako pa mi živimo svakog dana. Mi svakog dana diskutujemo o ovim stvarima. Ovo nije mišljenje samo moje. Ovo je mišljenje praktično jednog velikog broja učenih ljudi koji čine Socijalističku partiju Srbije. Pa ja u mom rukovodstvu imam ljude koji su svi skoro mlađi, ne skoro svi, nego su svi mlađi od mene, a ja računam sebe još uvijek mladim za političke prilike Niša, ali oni su svi mlađi od mene, svi imaju državne fakultete, svi su izuzetno obrazovani i sa svima ja mogu da vodim polemiku na ovaj ili na slični način. Jedino što mislim, znate, to o čemu govorite, to jeste jedan tektonski proces. To nije ono, sutra ću da imam 37, a prek sutra 38 temperaturu. To je nešto kao da... Varate se. Jeli? Varate se. Ovde u Nišu imate jednu novu biznis elitu koja je potpuno neprimetna. Ja sad gledam ova razna udruženja privrednika, komoru i tako dalje. Oni beže od takvih udruženja. To je biznis elita koja je iz sfere IT tehnologije. I oni ne žele da učestvuju u javno, da se pojavljuju i tako dalje, jer praktično njihov biznis ne zavisi od situacije ovde. Njihov biznis je negde u cloudu, kako oni kažu, ili na internetu. I on je globalnog karaktera. Ali da bi ih zadržali ovde, da ostanu da rade ovde, mi moramo da im obezbedimo da imaju dobru internet infrastrukturu, da imaju dobru saobraćajnu infrastrukturu, da dete može da im ide u dobru školu, da može da ga puste samo na ulicu, da nema, da supruga može da ga stavi, da ga odvede u obdanište koje je kvalitetno, da možemo da mu pružimo dobar gradski prevoz, da možemo da mu pružimo dobar javni prevoz, da možemo da mu damo da ima normalnu kanalizaciju, normalnu vodu za piće, da praktično može da živi u jednom normalnom gradu, pošto taj grad voli. Znači, mnogo treba iz početka da radi. Ja sam pre neko večer pričao sa mojim drugom koji je vlasnik jedne od najvećih digitalnih kompanija po prometu u svetu, koja se bavi digitalnim marketingom. I on kaže, on je rođen u Nišu, a sad ne živi u Nišu, ali je ovde osnovao ofis i zapošljava nekoliko desetina ljudi. To je njegov hir, jer oni to mogu da učini bilo gde u svetu. Naravno. I oduševljen je, on mnogo voli Niš i nikada neće da ode odavde, ali jednostavno
mi je iznao par zamerki i onda sam ja pričao sa nekoliko kompanija koje su iz tog sektora i šta je njima potrebno obezbediti da bi oni ostali ovde. Velika stvar koja se dogodila Nišu je taj naučno-tehnološki park. Jeste. I to ljudi praktično dosta ne razumeju. Jeste. Ali tu se te kompanije sreću. Ja sam počeo da razumem skoro. Kao što sad evo nas dvojica smo se sreli pa smo razmenili mišljenja, pa vama sam ja dao neke ideje, vi ste meni dali neke ideje, pa ja odem kući pa razmišljam o vašim idejima, pa možda napravim nešto novo ili produbim svoje znanje na neki drugi način, u nekoj drugoj kategoriji. Kao što razmisli, pa tako je svet i napredovao. Naravno. I taj naučno-tehnološki park jeste jedan hub, kako se to kaže, odnosno jedno stecište, ljudi koji treba da se sreću, da razmenjuju ideje, da unapređuju svoje proizvode, da oni budu inovativniji, da oni budu savršeniji i da budu konkurentni na globalnom tržištu. Jer oni učestvuju na globalnom tržištu. Njima konkurencija nije ovde. Njima je konkurencija na globalnom tržištu. Ako su oni uspeli na globalnom tržištu, potpuno mi jasno, oni će lako ovde da ostanu ako im pružimo dobre uslove da oni ovde normalno žive. Tako da, postoji, da kažem, tu nekoliko kategorija za koje sam ja video u istraživanjima zbog čega ljudi vrlo često odlaze. Retko kad je to problem plata. Mada jeste i plata, ali... Ali ima tu nuz problema uvijek. Ima milion problema koji proističe iz toga. Ta ekonomska neka nesigurnost. Ovde je praktično vlada Republike Srbije učinila mnogo. Ona je otvorila preko 5000 novih radnih mesta. Pa jeste. Što jeste, jeste. Što nije, nije. Ali mi smo se malo posvetili i ja to kandidujem kao temu za sledeće izbore, pomoć domaćem sektoru malih i srednjih preduzeća. To je tema za mene vrlo bitna, da pomognemo našim domaćim privrednicima, da i oni praktično dobiju neku pomoć i od lokalne samouprave i od države i da ono što oni ne znaju, a što recimo zna evo ta Jelena Stanković, profesorka sa ekonomskog fakulteta i još 20 ljudi u Nišu, da znaju da napišu projekat kod Evropske unije, da znaju da sa tim projektom konkurišu, da prođu jednu, drugu, treću evaluaciju projekta, da dobiju novac za taj projekat, da projekat implementiraju, da predaju završni račun i da opravdaju novac. To, sada kad ja ovako pričam, to izgleda prilično lako i nije teško, ali treba da se zna. Ali treba da se zna. I to su vrlo specifične znanja. Mi te ljude moramo da negujemo. Mi moramo da ih negujemo. I naročito ako ih je samo toliko u gradu. A moramo nove da učimo tim veštinama. Ja sam juče u razgovoru... A onda moramo i školstvo da pravimo. Naravno. Pokušavam da budem u duetu s vama jer mi je jako krivo. Znate da je prošlo tačno 62 minuta od kako sedimo. Vesti će za 10 minuta. To je prosto nevjerojatno. Meni je jako žao, ali u stvari obećajte da ćemo da i dalje razvijamo tu temu. Pred kraj bih vas pitao ono što se obično pita. Kako porodica, kako vaša ćerka? Vaša ćerka je već velika. Mislim velika. Moja ćerka, ja sam vrlo ponosan na moju ćerku. Ona je tinejdžer kada bome, ide u gimnaziju. Luna beše. Luna, da bome. Lepo ime. To je, ja kažem, to je tatina pametnica i mudrica. Ona je povukla nekako najbolje osobine i moje i nekako mog oca. Najviše me podseća po toj nekoj njenoj mudrosti i zrelosti na mog oca. Naravno, povukla je dosta dobrih osobina i od svoje majke i od njene porodice, ali moj najveći uspeh je praktično, malo pre smo pričali, sreo me čovjek pre neki dan na ulici i pitao me je li vaša ćerka Luna, ja kažem jeste li ide u gimnaziju tu i tu, ja kažem ide. Kaže, moja čerka predaje taj predmet. Hoću da vam kažem, samo vrlo
ako znam čoveka iz viđenja, ne znam ga dobro, hoću da vam kažem da je moja ćerka toliko ishvalila, profesorka Lunina je toliko ishvalila vaše dete, da je toliko dobra, da je toliko mudra, stabilna, pametna. I za mene je to uspeh. I to je moj životni uspeh. Pa vi ste srećan čovjek. I ja sam, ako nešto računam kao uspeh, to je uspeh mog deteta. I moj otac je pričao, a to je škola koju ja imam nameru da nastavim, da je najbolja investicija u obrazovanje svog deteta. Najbolja i najveća investicija u obrazovanje svog deteta. Čućemo muziku koju kažem pred kraj sasvim. Kažite u 10-15 sekundi da mislim...